Za većinu mladih dani počinju i završavaju se slično, uz kvazi život na društvenim mrežama. Ali ne i za našeg protagonistu, 24-godišnjeg Ivana Jeremića. Sigurni smo mnogima već poznatog kozara i momka koji je pre nego što je postao punoletan, rešio da živi drugačije. Nomadski, u skladu sa prirodom i potrebama svoje farme i njenih stanovnika. Godine su prolazile, a on je i dalje ostao dosledan i nikakve vremenske neprilike ne mogu da stanu na put njegovoj snažnoj volji. Šta više, i u godišnjim dobima od kojih bi mnogi u njegovoj koži strepili, on vidi dobre stvari. Zimi malo više se i odmara. Zimi ustajem ujutru oko 7:30, ustanem, popijem kafu i onda izađem napolje. Ako je lepo vreme, pustim koze, otac ostane kući i dohrani. Ako je dan loš, ako ne može da se pusti, onda ih nahranimo, napojimo i to je to. Ova zima je specifična, ova zima je jako topla i lepa. Ove zime nije problem, kao da je proleće. Ove zime samo dva dana nisam bio pustio za celu zimu. Inače svaki dan sam čuvao. Kad je leto, prvo se ustaje i muze se. Leti se ustaje 5:30, 6:00, kako kad i muze se, muža traje na 3 sata i onda se završi tu obaz još koje ima, onda se ide na njivu, dolaze se uveče kući, onda se opet muze i eto. Kada mladi i skromni Ivan prepričava svoju dnevnu rutinu, to sve zvuči zaista jednostavno, ali jasno je da nije uopšte tako. Dok je zimi teže izboriti se sa niskim temperaturama, leti svakodnevna muža odnosi najveći deo vremena i snage. Ipak kada se obaveze dobro podele, baš kako su to učinili Ivan i njegov otac Saša, sve se stiže. A sada je posebno izazovno, kroz smeh priznaju, jer je brojčano stanje na farmi veće. Na farmi ima oko 250 koza koji treba da se izjari. Izjarilo je se do sad jedno polovina. Ima sad trenutno oko 200 jarića. Znači ukupno na farmi treba tu da ima sad između 450 i 500 grla. Jarići se tove do 20-25 kila i onda se prodaje. Kod mene ima svega. Ima i sanske, ima i alpine. U Srbiji je najviše zastupljena alpina. Ali po meni je bela koza bolja sad. Po meni su one dosta i otpornije od alpine, a i bolje su mlečnosti. A zbog čega je sezona jarenja vreme koje željno iščekuju svake godine? I zašto nivo pozitivne energije drastično skače kad stigne podmladak na farmu? Oni su stalno napolje, oni vole da izlaze napolje, vole da se igraju, vole da se penju. To je glavna ime za animacija, negde da se popne. Nije bitno gde i šta, onda su negde, su se popele. Vole da se igraju, da se maze, grickaju. Znači, kod vas je stalno veselo onda ovde, je li tako? Pa u suštini, tako je. Iako dobrog raspoloženja na ovoj farmi koza nikada ne manjka, kada se podvuče crta, još je bolje. Jer kada je u pitanju ova proizvodnja, računica je jasna. Kaplje sa više strana, tvrdi Ivan. Subvencija je mleko i jarić. To je izvor prihoda od koza. Šta najviše donese zapravo na jednoj ovakvoj farmi? Mleko. Bez mleka nema ništa. Prošle godine sam za sezonu sam imao 40 tona, za 8 meseci sam imao 40 tona, a ove godine planiram da imam jedno između 400 i 500 litara mleka dnevno, a sve ide beo kapra, kukojevci, šit, njima predaj. Već je ovo, sad će biti treća sezona, kako radim sa njim. Sunčano vreme ovog februarskog dana, kome je prethodila izuzetno kišovita noć, što možete videti, ubrzalo je naš intervju. I ne čekajući više ni minut, krenuli smo za mladim mačvanskim nomadom u najdraži dnevni zadatak, kako za njega, tako i životinje. Kozice i pse, verne prijatelji i čuvare bez koji bi ova svakodnevna avantura bila daleko teža. Zato smo pošli sa ovom brojnom ekipom u šetnicu pokraj Save. Sad sam malo dohranio, onda će malo da prošetaju kroz šumu, malo da jedu zeleniša, malo da piju vode i onda ih vratimo ovde kući i to je to. Našoj avanturi posle nekoliko minuta, nažalost, došao je kraj. Ostatak družine iskreno bio je prebrz za nas, zato smo odlučili da ih ostavimo da sami uživaju, a mi ovom prilikom najavljujemo ponovno druženje u najzahtevnije vreme. Vreme muže. Vidimo se uskoro, Ivane.